pe pricel. N-am eu spazat-o cu să știi de filmat terina smurgeva. Čoveče, koliko to dugo nisam rekla. Uglavnom, dobrodošli u moj novi vlog. Danas napokon da snimim neki vlog koji ja mislim da će izaći odmah, a ne da čekam da snimim ostatak. Pričam vam o vlogu koji sam počela kada sam se šišala i završit ću ga kada se budem farbala, pa će to tek tada da mi izađe. Taj vlog sam počela još u januaru. Nebitno, skrenula sam sa teme danas. Šta se radi danas? Danas se sprema i ide se nazad za Niš. Dok ste vi gledali sve moje videe, ja nisam bila u Nišu, ja sam sve vreme bila u selu. Znači, od videa, jezivi istiniti videi sa TikToka, dočitam vaše tajne 2, ja sam bila u selu, to jest dalje sam u selu. I evo, danas mi je zadnji dan na selu. Uglavnom, odlučila sam da započnem ovaj vlog kako se spreman za Niš i snimat ću vam sutra, jer ćemo sutra ja i moja majka vjerovatno ići u shopping. Čekajte da se namestim kako treba jer mi je nezgodno. Da, uglavnom, sutra ćemo najvjerojatnije ja i moja majka ići u shopping ako me ne ispali, pa ću i tada nastaviti vlog. I izaći će vjerojatno u petak, subotu. Ne znam kada će izaći ovaj vlog. Mene više vikendom odgovara da izbacujem klipove, zato što tada se najviše gledaju. Uglavnom, vama su sigurno nedostajali vlogovi, pošto to je kontent koji sam ja počela još s početka mog YouTube kanala. Znači, počela sam da snimam čim sam otvorila kanal. Dobro, izbacila sam tada samo jedan vlog, pa sam onda malo više se fokusirala na vlogove. To je nešto lično što ja volim da gledam. Ubacit ću vam neke snimke, ne znam, bukvalno. Bože me sačuva, ja stvarno volim tako da se ludujem malo uz muziku, da plešem i da snimam. Ako dobijem copyright na ovom vlogu, jebi ga, što da se radi. Pišite u komentarima šta želite sve da vam snimam. Polako mi nešto ideje, to jest imam ja dosta ideja, ali nemam baš toliko mogućnosti da realizujem. Dobro, sad kad se vratim za Niš, imaću dosta mogućnosti da realizujem te idejice. Tako da, da. A što se tiče vlogova, bit će ih vjerovatno u budućnosti još više. Planiram da u martu, vjerovatno, ne znam kad, to jest ne u martu, ne znam tačno kad, ali hoću da idem na Zlatibor, u kamp Čilota, i tamo ću vam objavljivati vlogove. Ja mislim da će tada svakog božijeg dana da izlaze videi i bit će ludnica. Ja previše meljem, ovo bi trebalo da bude vlog, a ne tematski video neki, tako da, eto, to je to. Dalje ću vam pričati o Zlatiboru i tom mom serijalu koji hoću da pokrenem u ostatku vloga, jer sada ovo je čisto uvodni deo za video koji je, jel te, predugačak. Poj. Sanjam ribe i dođem na ljub, da sretim se, smijem se, drstim ko krut. Svijem tu na ljub, sve priče na ljub, sve žene u meni žive kad si tu. Evo ovako, ljudi, pošto ja se polako spremam za Niš, odlučila sam da vam snimim sve što ja nosim.
u svojoj torbici, pošto ja sam ponela samo jednu torbicu da nosim ove male stvari, odeću, to je sve već spakovano, tako da tu ne mora ništa da ni pokazujem i tako dalje. Krećemo prvo od bitnih stavki. Ovo ovde, prvo bitne jesu tablete protiv bolova, zato što za svaki slučaj trebaju mi, jel te? Kada sam imala problema sa onim zubom koji sam popravljala, to jest vadila onu peticu, sećate se tog vloga Ode mi zub, pre sam se šljokala ovim tabletama pa su mi ostale tu za nuždu. I imamo naravno za dezinfekciju ruku alkohol, obavezno to morate da imate kod sebe jer jel te, ja idem u školu i prosto, eto, treba vam svakako. Naravno, trebate da nosite masku, meni trenutno maska nije tu, kupit ću novu, bitno je da menjate non-stop maske. Imam pare, imam 300 dinđi, wow, super. Imam diktafon, to mi služi za školu kada učim, ja čitam lekcije u to i onda slušam lepo lekcije i tako brže pamtim i tako, to mi je zato tu. Tu su mi slušalice, naravno, bez toga ne mogu da živim, ja bez muzike ne mogu i kada budem putovala naravno da ću da ih nosim. Zatim papirnate maramice, bože sačuvaj, to naravno treba, ne znam da se vlažno, uzet ću ih posle, zaboravila sam da ih uzmem. Zatim imamo ključeve, ovi ključevi su od mog školskog WC-a, ja imam posebno svoj WC jer prosto ne mogu da se mešam sa tim bakterijama i svim i ostalim, pa imam svoj sobstveni, što je jako super. Zatim imamo moje naočare koje nemaju stakla, zato što, jel te, baka non stop, nemoj, stakla ima da ti pokvare vid, bla bla bla, skini stakla, pa sam skinula stakla i eto, sada nema da se buni. Tu je moja torbica slatka, otvara se ovako, znate već taj čičak, sad trenutno ne mogu da otvorim sa jednom rukom, nesposobna sam, jel te. I sa druge strane imamo malo manje stvari, tu je moj drugi telefon, rezervni telefon, onaj stari sa kojim sam imala problema, onaj čiji je zvučnik za malo nastradao, pošto pitala sam vas na Instagram storiju, kako to da sredim, pa ste mi pomogli, hvala Bogu. Njega koristim u slučaju snimanja, tipa kada snimam reakcije pa moram iz nečega da gledam, jel te? Imam Bluetooth zvučnik koji je, au, super. Meni je stvarno ovaj zvučnik predobar, prejak je i zaista mi se sviđa sve preporuke za ovaj zvučnik. I naravno punjač. I to je to. Idem ja sada sve ovo lepo da spakujem u torbu, pa vam se javljam kasnije. Bye! Oj, evo mene ovde, izvinjam se zbog mog obraza. Jedem svilenu bombonu, uglavnom. Ja sam sada došla za Niš i ne znam, nadalje ne znam šta će da bude vlog, ja sam samo planirala ovo, nisam vam snimala nikakvo spremanje, ništa vam to ono nije ni bilo, pokazala sam vam šta ima u mojoj torbici i tako. Pa, eto, sutra ću vam najvratnije nešto snimiti, nastavljam ovaj vlog i tako, da vam kažem o Jasumi na saj, odnosno laku noć. I hello, evo malo da vam se snimim, to je da snimim svoj jako irritantan glas, dok ide ova muzika u pozadini, da prosto ne slušate samo muziku. Uglavnom, ovdje ja kad sam se probudila, odmah sam uzela da izigravam beauty blogerku, bla bla truć, bukvalno ja nisam ni bad beauty blogerke, i tu razmazujem kremicu, sve super, onako smooth, divno, ma super, Sara, kako ti to radiš, prava beauty blogerka. Ideš da kreneš da se šminkaš kako treba pa će biti super. Šalim se naravno. Šta sam želela da vam pričam? Što se tiče putovanja na Zlatibor, ja sam toliko uzbuđena u vezi toga.
i jedva čekam da idem pa da vam snimam serijal koji će se zvati Zlati vlog. Ja se nadam da će doći do toga ove godine i evo sada već sam prešla na pranje zuba, evo tu stavljam kao transition, stavljam pastu na četkicu, znate, onako kao pro influencer i to trljam, trlja i sve se puši, pere noge, vrati uši, znači najjače, ne znam da li tako ide, ali uglavnom da. To bukvalno sam se u ovom delu zanela, ba sam dugo prala zube jer meni je jako važno da mi zubi budu čisti i onda sam posle toga krenula na, znamo da kažem, šminkanje, na češljanje, jer prosto, eto, moram da imam urednu kosu. I ovaj deo sam isto skratila maksimalno što sam mogla i tako dalje. Dobro, ja iskreno ne znam šta da vam pričam, pa nastavljamo dalje samo sa muzikom. Evo mene, da vam se javim malo. Trenutno sam u školi. I imam, došla sam prerano, došla sam 3 časa ranije nego što je trebalo, ja nisam imala prva 3 časa, to je moja grupa, i došla sam prerano, međutim, nastavnik iz mog omiljenog predmeta, alati za obradu audio i video sadržaja, me je uzeo i sa njim radim tu zadatke, evo malo pre ste videli što sam snimila komp i tako nešto, što se zezam po tastaturi. Samo sam tada da im javim, danas izlazim sa mamitom u grad i tako, to znate već. Nadam se da vam se svidjela ovaj moj deo gdje sam glumila beauty blogerku. I tako, sada uzmem malo dok moji ne dođu da čitam knjigu. Ovo je moja mjena knjiga, online devika, jako super, ima tri dela, sva tri dela sam kupila. Također imam i mange, sve tri mange sam pročitala, to je Death Note, ali nemam naravno sve delove, ako uspem majku da ubedim da mi kupuje Death Note i ostale mange redovno, to će da bude super. Želim da imam Demon Slayer mangu. Uglavnom, idem ja da čitam ovu knjigu dok oni ne dođu, pa vas updateujem kasnije o svemu. Inače, još nešto sam to da vam kažem, odlučila sam da čim otvorim TikTok prijavljam se na Video Star. I neka mi je Bog na pomoći, ja se nadam da ću da upadnem u džumbu s Video Star i da će da bude super. Ja se nadam da ćete vi da me podržite u tome, pišite u komentarima da li bi željeli da me vidite tamo. Buraz moj, vidite vi ovo gamerke na aparatima. Bože me saču. Hello ljudi, evo me ispred Delta Planet Niš, oh yeah. Uglavnom, meni malo čudno, čekam gospođetinu mamu da se dostoji da izađe iz kola. I sviđa mi se što napokon da smo izašli kao normalni ljudi, malo da se podružimo i tako. To je stvarno meni bilo wow, kada je pristala da večeras izađemo i tako. Obuka su moji čuveni duks koji vam je sigurno nedostaje okoliko i meni. I loša stvar ove večeri je što poče da me boli zub. I Sara, koja je ironija, ja sam vam u ovom vlogu prikazala kako je mene krenuo da boli zub. To jest, kako je mene krenuo da boli zub. Bože, šta pričam. Poče da me boli zub i desilo se to da sam ja u ovom vlogu baš pokazala ove tablete tu. I vi ste videli da ih uvek nosim sa sobom i evo, baš u ovom trenutku, u mom najboljem danu u životu, desi se da mene boli zub. I evo je, izašla je mama Đerka iz kola napokon, kaže ćao. Ne čuje se, baš ajde. Pa dobro, šta, lagano. Pa dobro, idemo sada u deltu, idemo da kupimo vodu da mogu da popijem ovo čudo, da mi ne sjebe zub dan i tako dalje. Sada da pazim da ja ne udarim u ove famuzne šipketine, tako nešto. Uglavnom.
hvala celu hvala popila sam letić i nastavimo dalje. Ćao, ćao mama. Mnogo dobro ovaj let svetlo. Sva strava, ali tako? Da, da. Nemoj da me snima. Ma dobro. Malo, moram malo da čelika malo da se prikaze. Nemoj. Dobro. O, Bože. Hoćemo prvo ovde da vidimo ili ćemo za sluška, šta već? Vidi ovo. Čekaj da vidim. E, baš je sad. 3200. Pa beži gro. Lepa je baš, ali trenutno... Trenutno ne. Sviđa mi se, ali trenutno ne. Ajde da nađemo onu, znaš što si mi. Daće Bog da i dalje 1000 arka. Šta je, najču? Onaj, brown, dok si znaš onaj sa brown džepovima. Što sam tela sličan. Ne, ono nije još 1000 dinara, bio on bio 4000. A ubre, ne znam. Sad ću da vidimo. Nas. To su obični. Ne sjećam se šta je. Je što ovo slatko? Tako negde, vjerojatno ovo. Vjerojatno ovde negde. E, to je slatko. Ha? Koja cena? 2,5. Ne baš. Da, to su obične nude boje. Ako ne, na kraju će u Bershku kupimo Squid Game Dux. A šta je? Wow! Baš mi se sviđa, slatko. 2,6, isto, ali meni se baš sviđa. Šta piš? Samo što je sa V izrazom. A. Baš je dobar. Sviđa mi se. Sviđa. I tanje sad za prolaz. Da, baš je dobar. Mnogo mi se sviđa. Hajde, ne znam vas da vidite. Trenutno slušalice i gledamo i ja sam se odmah uhvatila za ove, međutim pogledajte koliko su skupe, ja sam htjela ove. Ljudi, evo mene da odjavim ovaj usrani vlog koji je definitivno užas. Zaboravila sam da snimam dalje. Išla sam da žderem u Mac, to sam zaboravila da snimam. Idiot, zaboravila sam to da snimim. Zaboravila sam da snimim na kasi kako kupujemo sluške. Sad ću da vam pokažem slušalice. Nismo mogli da nađemo Lily fucking. Znači... Kružili gore i dole koludače, videli ga i odjednom ga nema i nema i nema. Znači, vrate. Ispizdala sam. Ispizdala sam. Diša gleda to. Ma, dobro, stane brik. Iskreno, ne znam šta da kažem, htjela sam da kupim farbu, da se napokon farbam, da ofarbam ovo đubre na glavi. I tako. Evo ljudi, ovo su slušalice. Po meni baš su jako lepe, mnogo mi se sviđa boja. Boja je kao rose gold, ovako sa blicem. I ovako, baš se na kameri ne vidi kakav je kvalitet, ali dobro, ovako su meni zaista okej. Da, trenutno, ako vidite da nešto blinka, to je zato što su trenutno uključene, rade savršeno, zaista se lepo čuje i tako. I to bi bilo to od ovog vloga, da, ovo je sutradan, zaboravila sam da vam snimim sino slušalice odmah kad sam vam rekla, jebaga, šta da vam radim, ali uglavnom,
To je bilo to, ovaj vlog jeste da je propao, ali šta da se radi. Ako vam se svidio, lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Sayonara!